ritam u grudima, snovi na nogama, bit će ovo posebno veče. Ovo je veče jubileja. Hor obeležava desetogodišnicu postojanja i rada. Ovim svojim koncertom još jednom ću potpuniti i osvežiti kulturni život našeg grada. Kako opisati 10 godina života i rada jednog hora? U životnom jezgru hora Doma kulture su ljubav prema muzici i entuzijazam članova hora i njihova potreba da kreativno i stvaralački osmisle svoje slobodno vreme. Ali ovaj san o lepom muzičkih amatera i entuzijasta nikada se ne bi pretočio u četvoroglasno horsko pevanje, u nastupe i celovečernje koncerte da nije stručnih znanja, profesionalizma, beskrajne strpljivosti i upornosti rukovodioca i dirigenta Anite Bečić. A onda, naravno, slede sati i sati vežbanja u sali 34 Doma kulture. Upravo Dom kulture obezbeđuje svu neophodnu pomoć i podršku i omogućava da hor živi. Vreme je da pozdravimo naše večerašnje domaćine. Poštovana publiko, pozdravite hor Doma kulture.